Grad Novi Pazar jedan je od prvih gradova u Srbiji koji je osnovao Savet roditelja pri gradskoj upravi u cilju unapređenja obrazovanja, vaspitanja i bezbednosti dece. Gradski savet roditelja čine po dva člana školskih saveta roditelja. Inače, cilj nam je da preko saveta roditelja grada Novog Pazara i lokalna samouprava, to je grad Novi Pazar, da poveže roditelje da bi došlo do unapređenja obrazovanja, vaspitanja i bezbednosti dece i preškolskog i školskog uzrasta. Delokrug saveta roditelja na nivou grada Novog Pazara jako je velik. To je obuhvaćeno članom 121 zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, gde pored ministarstva obrazovanja, prosvete, učestvuje i ministarstvo za lokalnu samoupravu, gde oni daju takođe smernice. Inače, ovde, vi znate da grad Novi Pazar mnogo ulaže u obrazovanje i nesebično ćemo da učestvujemo, da pomognemo savetu da što bolje radi, jer tu nam je bitno ne samo obrazovanje, nego i taj prateći deo, kao i povezivanje sa obrazovnim ustanovama i ustanovama koje moraju da budu na raspolaganju savetu za obrazovanje. Jer tu su kao dom zdravlja, onda centar za socijalni rad, kulturni centar i ostale ustanove koje će da učestvuju sa svojim informacijama da bi savet što bolje radio na nivou grada.